Ne trebam zakazivati! Ja sam vlasnik! Ispričavam se na čekanju, nemojte me otpustiti, odmah zovem direktora. Tu je! Tu je! Ja reći ću mu sad, tu je! Tu je? Isplatio se rad, nekog treba po njeg slati, čekali smo da se vrati. Tu je! Ko je? Od firme osnivač! Ajoj! Pa on je veliki igrač. On je genije za biznis! Koliki plaće mu je iznis? Kaže se iznos. Tu ste, Tu sam? Evo prihvatite dar. Ja vam, šefe, moram reći, vi ste junak mi najveći. John, ne budi ulizica, gospodine čačkalica. Tu je. Kadrovska i pravna služba, Statistika? biznis družba. Kako platit želim znati. Na film vam treba 7. kat. Što da smrdi ko zli otrov? Možda marketing? Il odbor? Tjera konkurenciju u grob. Rad u lošem nosi kop. Njega pogaći On može smrvit vas u prah. Nervoza sad me hvata, koja skuplja je kravata. Čujem da je visok, impozantan, nosi sat od čistog zlata! Ja sam čuo niza gramzi. Ko će znat kad ne izlazi? Svi zašutimo na zvon, što li donijeće on, kakvu mudrost novi ton. Osnivaču, došli ste. Ja ne moram da zakazujem! Ovo mesto je moje! O, izvinite, molim vas, nemojte da me otpustite, odmah ću da javim direktoru. Vratio sam. Vratio se! Odmah ću mu reći! Vratio se! Vratio se? Jako važan dan. Neka neko sačeka, konačno ću ga upoznati ja. Vratio sam. Ko se vratio? Osnivač ovog mesta. Kuku! Mamice! Nikomu lice ne vide. On je poslovni genije. Ima li njegovo majstorstvo granice? Pre bih rekao da je to mudrost. Vi ste tu. Ja sam tu! Prihvatite ovaj poklon. Pričamo vama često, od temelja ste izgradili ovo mesto. Johne, šlihtara se vidi se na licu. Mogu li da vam dam čačkalicu? Vratio se. Računovođe, mehaničari, Kontrolori. statističari. Procedura nikada nije teža bila. Probajte na 7. tražite fila. Kakav je to miris zla ovde? Možda marketing? Ili pravnici. Svi kažu da rivale zna da zgazi. Sektore proredi, produktivnost podiše. Uoči ne smiješ da ga gledaš. Kako samo možeš da stradaš? Nervozan sam ja i strepim brzo koju kravatu da stavim. Čujem da je poput džina preko 2 metra strah i trepet svima. Čujem nizak je i drzak. Možda će nam biti mrzak. Kad zazvoni tiho svi, što li će nam doneti mudrost ili plan zli? Osnivaču, vratili ste se. Ne rabim se, Stanka. Sam vlasnik zgradbe. Oprostite, ker ste čakali, gospod mi grozi odpoved, že kličem direktorja. Tu je! Povedu kar takoj! Tu je! Tu je? Ta zgodovinski dan. Čas je že da se spoznava, mi kar duša poigrava. Tu je Dopa! ustanovitelj naš. A kog? A gas? A sploh nišče ga ne pozna. On je pravi genijalec. je usode upravljalec. Reče se ustvarjalec. Tu ste? Tu sam? Naj darilo damo vam. Naj povem vam, moj heroj ste in zgradili vse ste iz nule. John, ne bodi ritoliznik. Vam lahko ponudim zobotrebec? Tu je! Tukaj vodimo upravo, ste prišli? Na firmo pravo. Kje račun naj plačam tu? Vprašajte po Karliju. Kaj so tisti čudni tipi? Pravna služba. Ali stiki? So rekli, da zmečka sovražnike. Odpustili nove vse. A ne gleda v oči! Sem že če ni pretresen, v kateri izgledam resen. Naj bi bil orjak še med orjaki 600 kil na nogi vsaki. Slišal sem, da izkorišča. ne zapusti dvorišča. Zdaj potimo tiho vsi, le kaj se lahko zgodi, nam modrost prinese naj. Dobrodošli spet nazaj. Ja.